Zdravo, dragi jarci. Da ugasim klimu. Bolje se čujem kad ugasim klimu. Hajde vidimo vaš Mart, kakav bi mogao biti po pitanju ljubavi i ostalo. Prvi deo videa je uvijek za ljubav. Oni kojima se ništa ne dešava. Nemam prazne karte. Možete mi se javiti za privatna čitanja. Daj da vidimo vaše energije za ljubav u Martu. Healing. Kopanje po sebi, ozdravljenje, da vidimo da li je to ono što smo trenutno. Ja sam jarac. Mada obično se Venera gleda za ljubav. Meni je Venera u Vodoliju. Realizacija, rad na nečemu, rad u onome što je u vama unutra. A da vidimo kakve su tu karte, šta se tu dešava. Možda neke spoznaje, možda ozdravljenje, je li tako? Obešenjak. Devet pehara, ozdravljenje, super. Ajmo. Karta sveta. Emperor. 10 pentakla. As pentakla. Boga mi mogli biste ući u nešto u Martu. Vidjet ćemo šta je to. Vitez pehara. 6 pehara. 10 pehara. Moguće da upoznate nekog razvedenog. Ili nekog koji je u prošlosti već nešto stekao. Kapitalac, jel tako? Moguće da je mlađi vodeni, ali ne mora da znači. Ili oni vuku prošlost ili ste vi s njima imali neku prošlost. E sad, kako kome? Karta pravda, takođe karta prošlosti, ali ne mora znači, možda je neka vaga. 2 pentakla. Svakako se nešto vraća. Vidjet ćemo šta je to. 6 pentakla, karta smrti, sad znamo i šta se vraća. 10 mačeva, odlično. Ja obožavam 10 mačeva. 8 pehara. Oho, eto tog healinga, eto šta se tu dešava. Odjednom promjena. Naglavačke. Obešenjak i 9 pehara. Dolazak sebi. Izlazak iz ovog healinga. Ozdravljenje. Sad neke nove stvari. Srećete pun pogodak. Ja ne znam možete vi ući u vezu, vi ćete nekog upoznati ili početi pisati, tako nešto. Ili ćete se prosto pripremati za ovu osobu koja dolazi, neko ko je ostvaren, možda i u braku sa 10 pentakla, ali kako kome zapadne. Sve u svemu, početak nečega. E sad, vitez pehara, 6 pehara, 10 pehara, može značiti ili druga ponuda, druga opcija, ili da imaju brak iza sebe, ako su ovi, znaju šta hoće, svakako vuku neku prošlost. Gde im je bilo dobro? Znači, gde su se ostvarili? To može biti u prošlosti sam se obogatio. Razumete. E sad opet karta pravde, karta prošlosti, 2 pentakla, 6 pentakla, karta smrti, 10 mačeva, jedno veliko razrešenje nečega. Ako niste znali šta je bilo nešto od ranije, evo sad ćete znati, tačka na i sa 8 pehara, to više nema šta da traži u vašem životu, to je gotovo. Ono od ranije. Znači dobijate dokaz, reč, trač. U najgore slučaju može da se desi da vam se pojavi prošlost i napravi vam neki haos, kao što se meni desilo, na primjer, davno. I da je to razlog da zauvek završite više s tim i to je to. E sad, da vidimo što ćemo pokriti. Ulazak u nešto, vidi 100%, tu nema šta da se priča. Otvorite vrata svog života. Ova buka, to je moj mačak. Ne mogu mu ništa. Ima samo karta sveta da se pokrije i savjet. Ok, kako ćemo nadalje? Ne ovaj dek.
Karta sveta, karmički točak, kočija, umerenost, odnosno neumerenost, snaga, 4 štampa. Znači, ako niste ušli u vezu, sad ćete. Ako niste bili cijeli, sad ćete biti cijeli i sebi i drugome. Možete sa kartom sveta, htjela sam baš da vidim, znači, karta sveta govori o tome kako se nešto mijenja, koja je sljedeća stranica. Znači, jedna vrata se zatvaraju, druga se otvaraju sa karmičkim točkom. Imamo kočiju, pokretanje, sa kartom umerenosti sada znate kako, također s kartom neumerenosti što je obrnuto. Znači sad znate šta ne trebate, imate snagu, jačate i idete ka ljubavi. Prema sebi prvo, onda se možete dati, što kaže, u promet nekome još. Ajmo neki savjet, ovo je odlično. Ne možemo dvije male. Visoka sveštenica i 2 mača. Znači, sad znate, budite sigurni da znate i sa time što znate idite u sve. Sa time što ste naučili idite u sve. Nemojte da bude drugačije. To sad, na primjer, ako bi bila prva prilika, to nije onda ako je neko ko ne valja. To ćete tačno osjetiti, to otkantajte. Nemojte se zatvoriti za dobru priliku. Ako to uradite, ko vam je kriv? Razumete? Vodite se iskustvom. Ajmo za nešto osim ljubavi, a može da se poveže, da vidimo u martu kakve su energije. Hajde da vidimo za jarce. Kakve su to energije u martu vaše? I ovdje promjena. Ne može da se desi da ne budu slične karte, iako su drugi dekovi. Ljudi, Mart je vama onako ključan. Kao da ćete uzeti svoj život u svoje ruke, kao ove kofere, tako, i krenuti na neki put. Neko na put, neko na nove iskustva, novi život, nova ja, jel tako? Promjena i kuražnost. Ajde vidimo kakve su vam karte. Moj mačak pravi gluposti zato što se navuku na džigericu, a ne smijem da mu je dajem ko što sam davala svaki dan, nisam znala i sad pravi haos zato što je ne dobije. Tako da ako čujete buku, to je mačak. As mačeva, samo da ga smirim. As mačeva, kralj pehara, kralj pentakla, karta vraga. Presecate tišinu i imate bar 2 puta, 2 prilike, bar 2 pitanja čekaju na vaš odgovor. Karta vraga, to je vaša karta, vaša energija, paž mačeva, 7 pentakla. Sad je vrijeme da se nešto raščisti. To može biti da krenete da planirate kako da odvežete svoj život. I da budete baš vi sa kartom vraga, paže mačeva i 7 pentakla u svojoj energiji, u svom sedištu. Da li to da se selite, da li to da menjate posao, da konkretni neki presjeci. Ajde onda vidimo dalje. Evo ga, vitez mačeva, on nosi rješenje. On nosi dokaz. Vitez mačeva. Paž mačeva, 7 pentakla, vitez mačeva, može i 3 pehara na to. Može govoriti o tome, sad na primjer ako je zdravlje, da imate izbor ovo ranije. Znači, as mačeva, dosta ima mačeva. Ako je zdravlje, da imate možda 2 doktora ili 2 ponude za izlečenjem gde da idete ako su operacije, na primjer, i to se dešava, tu će se dobro prući. Paž mačeva, 7 pentakla, vitez mačeva, znači nešto treba da se raščisti, aha, evo ga sad, idemo možda još jedno seckanje i to je gotovo. Razumete? Ili ako je to sve se desilo, sad dobijate papir, rješenje, da je sve u redu.
na primjer, ako je zdravlje. Kažu ne gledamo zdravlje, neka je zdravlje tako jasno. A tako je isto i u životu. Znači, imat ćete dva izbora neka, kraj izbora dva putića. Kraj izbora, što bi rekao Lepa Lukić. Znači, da se nešto raščisti, dobit ćete pomoć da odlučite i moći ćete da se saberete i krenut ćete dobrim putem. Ovde nema greške. Dva pehara, udruživanje, pristanak, dogovor ili dobijanje vize, ili, razumete, ili dobijanje papira, ishod je odličan. Kraljica štapova, 7 mačeva, čuvajte se ženske osobe ili muškarca u vatrenom znaku ili ženskom znaku. Ženski znaci su zemljani i vodeni. Tu možete imati u martu s nekim zajebanciju. Znači, kraljica štapova, 7 mačeva i 10 mačeva. Ili također ako ste radili neke stvari koje nisu baš po vašem moralu, to vam se može obiti u glavu i s tim nečim završavate i izlazite iz toga. A također ako je ženska osoba neprijatelj ili muškarac u ženskim znakovima ili vatrenom, može mu se njegovo zlo obiti ili njeno o glavu i to donosi neki kraj u svakom smislu te riječi. 9 mačeva, znači 10, 9, paž pentakla. Znači, od toga da li je osoba, da li je nešto što vi radite, sa 10 mačeva, 9 mačeva, loš osjećaj, nesanice, to je onako situacija na koju treba da pripazite, ali kraj je kraj, nešto se mora preseći. E sad, paž pentakla, toranj, toranj ćemo odmah pokriti. Kraljica pentakla, ne možemo dve. Ovo mi liči na energiju da ta osoba ili situacija kaže ti mi duguješ, a vi iznenada uviđate ne, ja tebi ništa ne dugujem, ja sam iza tebe, kao kraljica pentakla. I as mačeva, veliki prisek, očekujte veliki prisek. Da li sami, možda ste ovo sami sebi neprijatelj negde bili. Neprijateljstvo koje imate se završava. Tu nema, znači ako ona, ja, žrtva u tebi kaže tebi, ti mi duguješ u ogledalu, biće vaš odgovor, ne, ja tebi ništa ne dugujem, žrtvo. Znači ja idem na ovu drugu stranu sebe. A tako i sa ljudima isto. Znači imate jedan neminovan kraj i čuvajte se nečega. Da li sami sebi ili vam ta osoba može usput naškoditi, samo da znate, ali to je odlično jer će moći da otpadne. E sad, da vidimo šta pokrivamo. Ne obraćajte pažnju vi na znake, u pitanju je osoba. Ja sad kažem šta bi ono moglo biti približno. Da vidimo šta pokrivamo. Pokrivamo kralja pehara, kralja pentakla, kartu vraga i paža pentakla. Dobro, dve ponude, vaša energija i rešenje ili vijest. Ajmo kralja pehara. Karta smrti. Paž mačeva. Ne možemo dve. Snaga. 9 mačeva. Ok. Kad sam rekla dve ponude, može biti ponuda prošlosti, nešto što ste radili ili nešto u čemu vam nije dobro. A to može biti upravo ova karta kralja pehara. Ili to može biti ponuda koju ćete odbiti jer ćete vidjeti loš scenario.
Možda vas opet priziva ono što sam rekla, situacija da se vratite na nešto što ste odrezali. Ali dovoljno snage da presečete, stvorit će vam problem u glavi sećanja, ali to će otpasti. Ajmo ovu konkretnu ponudu neku, da je to posao, put ili uopšte pravac životni. 8 pehara, usuđujete se da krenete. Da, moguće da ćete pokupiti neki kajmak i krenuti dalje. Mnogi će ići na put. Kralj pentakla, 8 pehara. Mnogi će ići na put ili će ići po dokumentima, razumete, mnogo hodanja, odlazaka, dolazaka. Ajmo kartu vraga pokriti. Paž pentakla, ima ga i gore. Paž pehara, empres, karta pravde, kraljica pehara, 9 pehara. Dobro. Što se tiče vaše energije, pošto ste ovo vi kao vrag je karta jarca, znači paž pentakla, paž pehara, empres, vi morate biti svesni šta su mali ljudi i male situacije sa kartom pravde iz prošlosti. Znači, vi morate prihvatiti sebe i da vama mora biti dobro. Ako to ne uradite, ko vas šiša. Sad, ajmo pokriti paža pentakla vamo, as pehara. Život vam sprema nove početke, a vi hteli ne hteli morat ćete. Razumete? Dobit ćete vez, dobit ćete dokaz. Sad, paž pentakla je neko ko mora da uči, možda za školovavanje, možda upoznavanje rada na nečemu, možda čekanje na vizu, nešto, možda ne u martu, ali za počinjanje. Znači, ako želite negdje da odete ili da ugrabite strava posao, sve se to razvija u martu. Početak realizacije u martu. Lako možete i ući, ali moguće da će faliti još neki papir, tihi, spori hod, ništa brzo. Ajmo neki savjet za mart, za jarce. Vitez pehara. Vitez pehara uvijek gleda sebe više nego druge. Karta vraga. Visoka svešnica i 7 štapova. Vidite, savjet je taj pod broj 1 da se u miru manifestuju. Vamo imamo 7 štapova je ovde, ona meditira i 4 štapa pored, pa 3 pored, 4 plus 3. U tišini ćete privući i ljubav i novac, nakon tišine to dolazi. Tišina vam je neophodna. Znači, vodite se svojim iskustvom, budite u svojoj energiji, gledajte sebe i nađite svoj mir. Odvojite se negdje ako možete, bar dnevno na sat, dva, sami u sebe. Tu će vam neki uvidi doći, rješenja ili kako god. Nemojte da vam niko oduzme taj mir. Pa to vam je to, jarci. Doviđenja.